Foxtrot. Ne, koji? Julija, česta, će druga nekada. Pučem igra! Na eho. Vidio sam, samo beše te i nema te. Kažu, tu je jedan nego. A evo, ubio ga ove. Nisam ga ubio. Ja isto nisam ubio. Koče je pozadi, sigurno. Aj, ping, jebo ti majku svoj. A izbacio te? Pa sad će doći. Gde je te? A, ste ubili nekog? Ne. Snajper nas gađa. Gađa, brate, samo tako, to se delte, su šarvije. Jako tako, nemam vozila. Dead feeling, though. Jesera se. Šta ćemo, delta, atakuj delta. Ko je squad leader? Ranković, šta radiš? Ranković, ne vede hutonja, evo. Ja vrde koji su to odnije, gledaj, skroz. Pa dobro, taj rang, naredbe. Armu i ono, aha. Skače jedan, dole! Ubio sam jednog fragom, ha ha ha! Još jedan skače. Ubio sam još jednog, ha ha! Uf, bacio mi jedan peder. Brate, šta je ovo? Opet neko pa da razi. Ja. Ej, a boj leži brate, ja ga ne vidim. Leži tu jedan na podu. Dvoje. Dobio sam, dobio sam. Iš, jebem ti. Hop, hop. Wow, gle. Aj bro, vređa ljudi. Otkud jebem mu? Samo gine. Evo ga, vidi se došlo. Eho, pao. Pa odakle bre, ne vidiš se uopšte, izem ti, joj gle, zakla ovog nekog, oj jebate. Ima jedan tu vamo iza, gore na brdu. Pešno neki, sad se sponovi još neko na njega, je. Up, up. Nooo. Jedan dole, u podrumu, ja ne znam šta radi ovi naši. Negi što jure, ne znam koliko sam se sponovo bio. To je pored. Ovo još nije čista delta, da znate. Malo nije sjajna stvarca. Evo te, stvarno mi je velika ping. Evo, 5%. Evo, 4. Evo je toliki ping. Nešto skidam. Brate, nijedan ne opakti više, samo jedan držim. Nije ti ping, 39, 39 je ping, šta? Naredbu na bravo. Jo? 9 je ping. 400, aha, nešto se da je nešto bio skopno. Uff, on ti je. Brate, ja goru pušku nisam imao. A što je ova Ace, nju nisam koristio 100 godina, ne da je dobra puška, ne da puca. To je ekstra dobra puška. Sad sam rešio da bi koristio sad malo dobre puške. Ko je squad leader od Julije? Ja. A šta ti misliš? Nije, nije, Walter je. A izbacao Godfathera, pa da upanemo ja i Kađu. Ova i Ranković, aj Ranković i Julije. Evo, Godfather. Čekaj, sad frka. Dobro. Arara, arara. Bacio sam kuma, ali ne mog, nego tuđe kuma. Godfather bio je. Dajemo naredbu, ajmo na Charlie. Atakavajte tu cej. Šmarili, ajde. Vidim pada torenj. Idem se delta na Charlie. Pa da. Imamo tank na Charlie sa alfe strane. To je tako logično, ne znam. Imamo attack chopper, idemo sa bravo. Jaaa. Majte tu cej. Baci malo health, molim te. Evo, meni kaži.
Evo, nema veze, sve okej. Upad mi toranj na glavu, jebac. Gle ovo. Dao ste, bre, normalno. Alfa tank gore. Ja pozadji ide jedan. Još je tu, još je tu! U mojim mislima... Još jedan, još jedan! Još je tu, još je tu. Takavajte to cej. Molim? Znači Delta, Echo i Charlie držimo, to treba da nam bude primjerni cilj. Uništio sam tank na Alpi. Naredbu na Delta. Čekaj samo da poubijem ove, ne mogu sad. Pa mi smo bliže, bravo. Otvori, jel, pusti ga da prođe. Maaa! Zatvoraj. Čekaj, ja radim assignment pre, pa zjebao. Znači Delta, a? Pa, moglo bi malo pomoći. Evo, džabe, pogu. O, gino! Boga se sam sponovo ovo, joj. Da vidite. Na Delta sam, na mene, oživili se tu. Ja sam sponovo i dobio flashbang, watch, niš nisam vidio. Dobro, Delta ne brzo tek. Te bre, normalni ljudi. Tank. Ima tu još jedan bi trebao da bude. Ide na Bravo tank sa baze. A tank chopper dolazi na Bravo. Echo pada. Ovdje što čekaj. Jao, kuda mi prođe? Jao, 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 i promaši ga. Jao, i gle ovo. Da li je moguće, bre? Hvala. Ma lupi šamaran bilo. Ne verujem. Ba, si izad pete, Walter. Oh, fuck. Gde si je? Au, gledaj, drugi me. Ko je ovo pogodio? Bravo, ognjene, jel ti, znaš koliko mu falilo, ne? Kažem ti ja, sad ti ona, da mu lupiš šamar, on bi umrao. Jaoj, gledaj, opet 10% i opet sam dobio. Kađu gubi. Ima ovde mine ispod mene, ako to može neko da se slobodi. Ili ja mogu da krenu možda desno. Pokupio sam mine. Sponove se tamo preko puta one zgrade. Da, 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 tu negde. Ja imam aktiv radar, jebi tamo. Ne vidim ga. Evo ga. Gde, desno, desno, desno. Gubio? Ne. Ogljen ga valjda dobio. To ogljen ga si gubio. Ispred nas. Ide jeep sa desne. Tu je Ranković oko Ćoša. Ćoška, bravo, bravo. Dobio, pao, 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 okej. Ispred mene 12 sati. Dobio ga. Jasno, bravo. Da, dobio sam sklada sistemski. Ima još neko. Da, da, ima tu iza kućice. Pa je jeepu gotov. Pazi, pazi, ispred tebe je jedan. Moram se varim, ti ostani nutri. Čekaj, bravo, izdao Mata Razum Pro.
noge nam trče, brzo. Još jedan tamo iz kućice. Dvoje. Dvoje, dvoje. Vidim, vidim. Što si izašao, Valter, da bi znati? A to što me nervira. Evo, well, i ubi me, jebo. Pa nisam ništa pravno mogu ako izlaziš. Al dobro, ne ove se. Ovaj sa SKS, Karko, hvala. Evo sad ću doći. Ja bi te našao gde si, jebo. Evo sad sam morao da uđe. E, na ovoj mapi je dobar ovaj. Charlie, a? Jer, ve, da, da, ajmo. No. Gledaj malo tamo što se dešava sa Delta. A Delta ih ima koliko hoćeš. Iza nas, vidite. Ubio sam ga. Bro. Tebe. Ubio me jedan de, ovdje na zastavi. Jedan kod mene, ja sam pao. Da, da, da. Dobar daš, još je živ. Još je živ jedan. Desno gdje ne. Da li moguće, brat, mili? Malo. Jedan, pazi, pazi tamo. Znam, znam, zato sam krenuo vam. Jedan je u ovom tornju koji upala. Znači, još sam dobro nogu tornju, sam ga treba da opet. Uuu, šta ga ih je unutra, kad će si vidio? Jednak sam dobio. Ajde ovako, ajde tako to. Sam ih naređao. Ali jel ti ih ima stvarno dosta? Ajde se. Ovo sam povuči. Sad bi trebalo dvojica da odu nekako na alfu i da mu uzmu alfu. Ajde, ići ćemo mi. Ajde, džipom. Džipom ili tako nešto. Džip sa 10 trančka. Jooo, Valter! Ovo ćemo nadrljati ovako. Ja mogu da varim, čekaj, nek dođi malo. Da bravo, pada bravo. To, svaka čast. Možda je vari neko. Mogu, mogu, mogu. Čekaj, čekaj, čekaj. Dobio sam dvojicu na bravo. Ide džip. Ajde. Ja ću peške. Ajde, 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 a ti ne možeš gdje, pa je sam. Ide se popne na tanko možda. Moš, mislim da sam vidio jednog u buretu. Evo, pravo. Na brdu gore, desno. Da, da, ne, ne, evo su dvojice. Aaaa. Jednog dobio, ovo, ima jedan dobio. Cevo. Pazi, pazi, jedan na brdu ovdje. Ja sam stranu za građan. To je za tebe ognjen slučaj. Gde si ti otišao, Valter? Ukađu, pobežem ju. Pa pobe, nema veze, pazi, pazi. Još jedan, Valter, pazi. Moram se povlačim, ne vredi, jao. Mnogo ih bilo, mnogo je bilo. Leđavic, kako je spodao na mene. Ja, ali ga ne vidim. Vidiš, leđavic, skroz dole. Gotov, to je taj. Svaka čast. Hvala. Sada smo da najem da li ovde? Sada pada. Sada ih je tu. Ima je snajper. Pokazam se sad ovde na... Anti-air. Jo, anti-air izan. Ah, fuck. Ha, ha. Dobro, lepo smo se zašto. Kazi. Kill the action. Da li je moguće? Nok. Treba biti se on zgazio. E, ne zgazio isto. Da, možda i nešto. Alfa 2 tanka, anti-air 3 tanka, jao brate, treba tamo se čeka ih neko. Jer sad će ja dođe oni ovdje. Nisam imao gdje tanka. Tank dobio jedan. Uhuhuh. Ovo dva tanka. Još jedan. Jedan gotov, bravo. Mislim da tiši jedan na ehu. Tank na čave. Zastavici.
jebem ti. Leva strana Ranković ovdje iza. Meni realno samo treba jači damage, ništa više. Dobranac Walter iza. Tu je negdje. Montier, de. Da proćem. Evo. Oj. Da li je moguće ovo? Jel živ još, a? Jest iznad. Gotova. Mislim da je got. Znači nema. Pa i odi bocu, možemo kaznu. Stranici neće da uništi. Ajmo na alfa, Vajs, a? Šta misliš? Tank! Ako nije pao? Ovam. Biti interesantno ovo. Jet nas gađe, pičko. Ajde bi. Dobio dva hita. Ja moram malo se povučen, jet me gađe. Moje stane vice ovamo. Držgavice. Metalne. Tu je. Tu je ispred vas. Ono zasno. U čošku. Tank levo, tu. Evo moj splash damage, jebote. Jebote, kažem ti tu je. Uči malo. Chopper. Bot, ne. Tak chopper. Zaklon, ali? Botov chopper. Uf, pao sam. A vidio sam, gledao. Ode uzeti taksi, sad čekajte. Pa da. Ko će ići sad sljedeći tački zlut? Koji ćemo? A, opet, jel? Pa da. Dobro. Može. Ubio me moj. Ej, jebim, pozorčite. Nisi pečao to, jesi 100%, te ospečao to. Da te ne može u tvoj ovaj, tvoje vozlo. Samo gurni, nemaš. Gup ćemo. Zvuči, nema tu. Bismo jebati. Pa bonus smo se do kraja. U stvar, postoji šansa ljudi, držite zastavu. I nemojte umirati.
Neće se spawnem. E to, to, nemoj se spawnem. Znači, evo, kurac! Jaaa, ba! Ubi smo, jebate, izgubi smo. Bon! Bon! Nerešen, a? Bon! Kako dobro, mi se svojno, jeb... Eto šta su značke, stari, šta su zastavi. A jebot. Noobs. Aj mob jen za palcom, znaš što sam pobjedio ako je.